Ja, vielen Dank für die Teilnahme an der Konferenz heute. Puno vam hvala na mogućnosti da učestvujemo na današnjoj konferenciji za medije. Iz ugla Savezne Republike Nemačke jako je važno da pratimo čitavu oblast upravljanja otpadom. Smatramo da na tom putu treba da dođemo do zajedničkog sporazuma sa Privrednom komorom Srbije i ovo je prvi korak u tom pravcu. GIZ je dugo aktivan u toj oblasti i sakuplja odgovarajuće znanje i umeće koje želimo da podelimo sa našim partnerima u Srbiji. Jako je važno da se uspostavi ta veza između pitanja zaštite životne sredine, pitanja reciklaže i da se to uveže i da se čitava oblast na ovaj način i njeni efekti u Srbiji unaprede. Naime, povezivanjem zaštite životne sredine sa stvaranjem novih radnih mesta i ukupnim razvojem privrede bilo bi od velikog značaja za Srbiju. Naša naročita želja je da se manjinama, pre svega Romima koji se vezuju za reciklažu, omogući integrativni pristup, odnosno njihova integracija u tokove rada i privredu. Mi u Srbiji radimo i na poboljšanju mogućnosti za uspostavljanje cirkularne ekonomije kako na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou. Na lokalnom nivou se kao prvo trudimo da podignemo nivo međuopštinske saradnje, kao i nivo privlačenja investicija. Cilj je da se sve više odustaje od odlaganja otpada na deponije i da se ide u pravcu nekih modernijih tehnologija, a pri tome se trudimo da na poseban način uključimo osetljive grupe, pre svega Rome, koji su aktivni i za život zarađuju tako što sakupljaju otpad. Želimo da ih uključimo i integrišemo u te nove sisteme upravljanja otpadom, da ne bi izgubili svoju osnovu za egzistenciju. Nama je posebno drago što imamo mogućnost da sarađujemo sa Privrednom komorom Srbije i da tako unapredimo uspostavljanje cirkularne ekonomije na nacionalnom nivou. Für uns ist es eine besondere Freude, jetzt mit der Serbischen Handelskammer zusammenzuarbeiten. Potpisivanje ovog sporazuma jeste pre svega nastavak jedne kompleksne i kvalitetne saradnje između Vlade Savezne Republike Nemačke i Privredne komore Srbije. Ali šta je osnovna poruka ovog današnjeg sporazuma? Dakle, osnovna poruka je da Srbija pre svega neadekvatnim tretiranjem otpada gubi 50 miliona evra godišnje. Ono što moramo da naučimo, i to pre svega da naučimo kroz pomoć naših nemačkih prijatelja, jeste da otpad ne tretiramo kao otpad, već kao proizvod i kao šansu za rast i razvoj. Sporazum o saradnji GIZ-a i Privredne komore Srbije je potpun zaokret u produkciji nove regulative upravljanja otpadom u Srbiji i upravo je predlog ekološkog paketa zakona ušao u parlamentarnu proceduru koji bi trebao da napravi novi regulatorni okvir za cirkularnu ekonomiju i za nešto što jeste kraj otpada. Ovim procesom se stvara prostor za novu društvenu vrednost kada je u pitanju otpad. Privredna komora Srbije će biti damar te nove industrije, nove cirkularne privrede koja bi trebala da bude inkluzivna privreda, posebno u delu uključivanja marginalnih grupa, ranjivih grupa koje jesu glavna sakupljačka infrastruktura, praktično sakupljačka mreža jeste krvotok reciklažne industrije. Ambicije Privredne komore jeste da reciklažna industrija Srbije bude vodeća zelena industrija regiona i to je sada velika razvojna šansa da uz pomoć GIZ-a u lokalnom ekonomskom razvoju podignemo nivo zaposlenosti, podignemo nivo zelenih radnih mesta i napravimo novi inkluzivni rast ka socijalno-tržišno odgovornoj ekonomiji.